oj. Durga, Durga, odci. O. Idź, Gdzie jest Durki wtedy? Durga. Chodź los, chodź los. Los, chodź los. Chodź los. A krásne. Duranie. Teraz Celika trawowała, wow. Ekstra, Dođi, Durga. evo vidiš šta mene peče. Durga. Čora. Čora vali si, moj. Da stoka pobjedi, nek ti pomdasla nagrade. Od ovoga ne može ništa biti. Od ovoga. Ali se to ima kupit. Ovo je hrana, ljubav je za pačet. Znam se ima takva kupit. Za kolje. Takva. Ne znam vidjela. A i one kostice male, one može isto. One moram pročitati, ono za dječji, one za dicu ili za... odrasle. A ti ćeš biti prozbrljivija od tite parivice, ona ti ništa nije tila jest. Ha, kad je imala spavati. Ovo kamena. Manje. Ma kad je došla se, bila mala vas. A ni meni ja dođem ovako. Vidio sad ona prođe kraj mene, vidi ovo, ne. Evo ti sam ti da. Durga, Durga. Evo ode, ode. Durga, Joro. Evo. Ma se ti moš tako radi, on ja zbog